Pozdrav, dobrodošli u novu epizodu na kanalu Nikola Pro Games. Danas ćemo igrati Banana Con, ljudi. Igramo ovu fantastičnu igricu. Tako da krenemo polako. Ljudi, i u ovom klipu sam htio da pozdravim jedno... Ljudi, u ovom klipu sam htio da pozdravim jednog mog drugara. Znači, zove se Luka Radulović, tako da pozdrav za tebe u klipu. Tražio si pozdrav, evo ti ga pozdrav. Treba sam s njim da igram headball i igraću, ali nešto mi nije sa Skype-om sve u redu, tako da nismo mogli da igramo, ali evo pozdrav za njega. Tako da se bacim sad polako na posao. A ne mogu da vidim kako ubrzo ovako stiže. Imamo ptičicu, udri u kamen, brat. Dobre. Ja sam pomislio da nećemo da se izmučimo. Ptica! Sreće. Ne! Nema veze. Idemo dalje. Malo sam se sada uveštio u vezi s ovom igrom. Kad je ovo stiglo? Kad je ovo stiglo? Znači, svake bukvalno sekunde trebam da bi stiglo. Ne znam šta je s ovim igricom. Ne znam se. Iznenadile me banane u bukvalnom smislu. Da. Ajde brž. Dole. Hot. Nije. Požurio sam od ovih banana, znači, toliko su me, znači, onaj put, nisam se bukvalno ni nadao. Ne mogu da verim. Znači da sam iznenadale banana, ajde. Gledaj. Da mi iznenadalo žruo. Udri u zid. Razbili glavu. What? I bredovati. Ne, ajde. Sad ja trebam da udarim u zid što jače. Ali nema veze, znači, otprilike, ovo je bilo to što se tiče ovoga klipa. Šalim se. Naravno, nećem još da dođem na klip. Nisam ja toliko lud. Nisam ja ni obično lud, nego kažemo. Traje klip 2 minuta. To nema nigdje. Gledajte, opet me ove banane iznenađuju. Pa kako ste stavili toliko daleko gore bananu? A nemam ja turbo, brate, pa da skočim na gore. Boli me što vrati. Šta se ovdje ima? Ne pada mi napamet da gledam. Idemo u još jednu partiju. Nadam se da će ovo biti ništa bolje.
Ne, nemojte banane. Pa kad prestižete što imate i vi imate ono, ne skupite banane pa dobijete turbo koja. Kako ste brzi. Gore, gore. Dole, gore, dole, gore. Ma idi bre, po sredini. Fuck. Ovo je bila mala šala, nema veze. Idemo dalje. Ajde ovdje gdje ćemo još ovu partiju. A možete brže da kada stignete, mislim. Nijako da ja ne mogu da skupim banane. Ajde. Hajde. Gdje sam ja už? Ovdje makar nema banana, makar sve na. O! I to je bilo to što se tiče ovoga klipa. Nadam se da ste uživali i vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!